Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na još jednu u nizu vanrednih konferencija za medije Srpskog pokreta Dveri i naše poslaničke grupe sa ciljem da odgovorimo na najnoviju monstruoznu laž predsednika Narodne skupštine Republike Srbije Maje Gojković. Naime, svi ste upravo bili svedoci u direktnom prenosu aktuelnog skupštinskog zasedanja kako Maja Gojković zaista na jedan najnoviji način dokazuje svoju titulu najvećeg patološkog lažova u novijoj političkoj istoriji Srbije. Da li se bilo ko od vas odmah zapitao zašto Maja Gojković juče nije pokazala modricu na konferenciji za medije koju je držala na ovom istom mestu? Pa zato što je nije bilo. Kako je Maja Gojković danas sebi napravila modricu, to može ona da objasni, ali ono što je sigurno, ja vas podsjećam na njenu jučerašnju izjavu, kako nikakvog fizičkog nasilja u njenom kabinetu nije bilo, izuzev onoga koje je ona izvršila time što, kako je rekla, izbacila tri poslanika Dveri iz svog kabineta. Posle prospavane noći, razgovora sa Aleksandrom Vučićem, Maja Gojković je ponovo pristala da bude jedan klovun u jednoj loše režiranoj medijskoj predstavi Aleksandra Vučića i da glumi povređenu ženu sa modricom, a povreda je ko zna kakve prirode i ona bi zaista trebalo da objasni kako je ta modrica nastala u dogovoru sa Aleksandrom Vučićem. Kao što sam ja isključen sa sednice Narodne skupštine, tako što je preko vikenda ona razgovarala sa Vučićem kako da eliminiše svoje najozbiljnije protivnike u skupštini, a to su narodni poslanici Dveri, tako je i noćas u novom razgovoru sa Aleksandrom Vučićem izmišljena modrica, verovatno u dogovoru sa Željkom Mitrovićem i partijskom televizijom Srpske napredne stranke, televizijom Pink, kako bi se nastavila ova otužna predstava puna monstruoznih laži koje prosto prevazilaze sve moguće granice normalnog ponašanja. Maja Gojković je očito spremna da do te mere sebe ponižava i služi Aleksandru Vučiću da bi ostala na slobodi s obzirom da ima niz kriminalnih radnji iz vremena dok je bila gradonačelnik Novog Sada. I primetili ste kako raste broj njenih modrica i kako raste broj nasilja nad njom, kako raste istina o tome šta je ona radila za vreme svog gradonačelničkog mandata na čelu Novog Sada i kako ovde isplivavaju afere o kojima niko do sada nije smeo da govori dok se nisu pojavili narodni poslanici Dveri o zapravo njenim krivičnim delima koje stoje u fioci policije, tužilaštva i sudova i koje zapravo Aleksandar Vučić sprečava da dođu do procesa koji bi Maju Gojković konačno odveli u zatvor. Ja ovde imam obavezu takođe da odgovorim na jedan poziv koji već tri dana za redom dobijamo od Nebojše Stefanovića, ministra policije u vladi Republike Srbije, na jedan dvoboj na koji je pozvao narodnog poslanika Srđana Noga i mene protiv predsednika Aleksandra Vučića i njega lično. Mi smo odmah odgovorili da pristajemo na taj megdan, rekli smo da nam samo saopšte vreme i mesto, mogu da biraju i oružje, ako to doživljavaju na neki tradicionalan način, i evo već nekoliko dana njihovog odgovora nema. Mi smo sigurni da to nije poziv na direktan televizijski duel, jer njih dvojica beže već punih 6 godina sa direktnog televizijskog duela i ne znam kako drugačije da razumem kada mi se na ovaj način obrati ministar policije, sem kao direktnu pretnju za našu fizičku bezbednost. Ja vas molim da pitate ministra policije šta je mislio pod ovim pozivom na fizički obračun sa Aleksandrom Vučićem i sa njim. I ono što ja ovde imam obavezu posebno da kažem, jeste zašto Dveri toliko smetaju. Dveri smetaju pre svega što nas nemaju u svojim fiokama. Nema kompromitujućih materijala u biografiji Dveri i nas slično kao narodnih poslanika Srpskog pokreta Dveri. Nema načina da nas ucene. Mi ih se ne plašimo. I mi iznosimo one ključne podatke o kriminalnim i koruptivnim aferama u vrhu Vučićeve vlasti, njegovog najbližeg okruženja, njegovog brata i njegovih kumova. I mi iznosimo istinu o procesu izdaje Kosova i Metohije koji je u toku. To je razlog zašto svaki narodni poslanik Dveri mora biti isključen u trenutku kada govori istinu o ovoj vlasti. Istovremeno se koristim prilikom da pozovem sve časne intelektualce i političare u Srbiji da ne prihvate poziv na lažni dijalog o Kosovu i Metohiji koji vodi Aleksandar Vučić
mimo kamera i mimo javnosti. Nema tog dijaloga o Kosovu i Metohiji ni u Narodnoj skupštini Republike Srbije, nema ga na javnom medijskom servisu, ni RTS-u, ni RTV-u, samo po kuluarima u zatvorenim prostorijama da ne može da učestvuje niko ko drugačije misli od aktuelne vlasti. I juče ste mogli čuti iz redova vladajuće koalicije da političke stranke, da opozicija uopšte neće učestvovati u tome dijalogu, jer naravno tek bi tada to bio dijalog, a sada je samo monolog. I ono što je moja obaveza da kažem jeste da što se Srpskog pokreta Dveri tiče, jedine žene sa kojima se mi obračunavamo su Aleksandar Vučić, Aleksandar Vulin i Nebojša Stefanović. I zaista je skandalozno da se ova tri junaka koja izdaju Kosovo i Metohiju kriju iza ženske suknje na mestu predsednika Narodne skupštine Republike Srbije, na mestu predsednika Vlade Republike Srbije, na mestu ministra za saobraćaj i drugo Zorane Mihajlović i da ženske suknje treba da ih brane od narodnih poslanika Srpskog pokreta Dveri. Pa poštovane političke kukavice Aleksandru Vučiću, Aleksandre Vulinu i Nebojša Stefanoviću, mi vam stojimo na raspolaganje za svaku vrstu duela i dijaloga sa vama. Nemojte se više kriti iza ženske suknje, već izađite makar jednom u životu na jedan direktan televizijski duel sa bilo kim od nas iz Dveri. Nebojša Stefanović nije ništa drugo nego najobičniji stranački bot Srpske napredne stranke od vremena Nebojše iz Beograda do danas kada i dalje botuje sa pozicije ministra policije u vladi Republike Srbije. Zaista je ponižavajuće za Srbiju kada se na čelu policije nalazi Nebojša Stefanović, a na čelu vojske, odnosno ministarstva odbrane, Aleksandar Vulin. To je zaista jedna od najnižih nivoa u istoriji Srbije na koji smo mi pali kada smo dozvolili da nam stranački botovi postanu ministri, a da nam se veliki političari na vlasti kriju iza ženskih suknji i poturaju žene zato što ne smeju da izađu na direktan duel sa predstavnicima Dveri. To vam je Aleksandar Vučić, najobičnija politička kukavica. Izvolite ako ima vaših pitanja. Niko od troje prisutnih narodnih poslanika Srpskog pokreta Dveri nije pipnuo Maju Gojković, o čemu može da vam presvedoči 10 pripadnika obezbeđenja koji su sve vreme bili u kabinetu Maje Gojković, kao i snimak koji ste mogli videti na svim društvenim mrežama i koji ih je toliko zaboleo da je Maja Gojković morala da se samo povredi u toku noći i današnjeg dana da bi pokazala modricu i da bi skrenula pažnju javnosti na drugu stranu. Zato što je isplivao snimak koji govori da mi nikakvog fizičkog kontakta nismo imali, a jedini fizički kontakt koji smo imali jeste onaj o kome je ona govorila, kako nas je ona fizički izbacila iz njenog kabineta, što je naravno takođe apsolutna laž u stilu Maje Gojković. Jedini ko je zapravo imao bilo kakav fizički problem juče jeste narodni poslanik Dveri Marija Janjušević, koju je Maja Gojković fizički gurala iz kabineta i iz prostorija predsednika Narodne skupštine. Dakle, ja ne znam kako da nazove Maju Gojković sem jednim monstruoznim lažovom. Da, od strane Maje Gojković, ona vam je to juče ovde priznala. Ona je rekla da nikakvog fizičkog nasilja nije bilo u njenom kabinetu, izuzev što je ona nas fizički izbacivala iz njenog kabineta. Dakle, jedino nasilje ako je postojalo, a ja tvrdim da ni to nije postojalo, jeste njeno fizičko nasilje prema narodnom poslaniku Mariji Janjušević. Upravo to. Ne, u našim redovima ne, u njihovim sigurno, ali neće ga nikad prikazati jer bi pokazao isto što je pokazao i ovaj video. Znači, pripadnik obezbeđenja, ličnog obezbeđenja Maje Gojković je u tom trenutku nasrnuo na narodnog poslanika Mariju Janjušević sa pokušajem da joj oduzme mobilni telefon i da joj onemogući da dalje snima. Zato što je poenta priče, oni mogu da deluju samo u medijskom i parlamentarnom mraku.
kada osvetlite taj mrak, kada pokažete drugu stranu, kada se čuje glas opozicije, sve njihove laži padaju u vodu. Zato je neophodno sprečiti snimanje i sprečiti objavljivanje istine o kriminalu, korupciji, izdaji Kosova i Metohije i svemu onome što radi ovaj lopovski i lažovski režim. Mi smo odmah nakon trenutka kada nam je praktično fizički onemogućeno snimanje izašli iz prostorija kabineta Maje Gojković. O čemu možete naravno uzeti svedočanstvo i pripadnika obezbeđenja Narodne skupštine Republike Srbije. Tako je. Dobro, ili verujete u ove fantastične priče Maje Gojković da je ona nekoga mogla da izbaci iz kabineta? Prosto, vama je jasno da je Maja Gojković patološki lažo. I Maja Gojković ima problem. Ona je u fioci Aleksandra Vučića. Ona je učinila niz krivičnih dela. Ona je oštetila budžet grada Novog Sada. Ona treba da bude u zatvoru. Ona nije u zatvoru samo zato što je oslobodio krivične odgovornosti Aleksandar Vučić. Ona mora ovo da radi. Ovo je tužno. Ovo je tužno što radi Maja Gojković. Ona sebe ponižava. Ona zbog Aleksandra Vučića mora sve ovo da radi. A to vam je Aleksandar Vučić, politička kukavica koji šalje žene na opoziciju i u RIK-u, i ispred Pinka, i u Narodnoj skupštini. Oni namerno šalju žene na opoziciju da bi mogli posle da pričaju o nekakvom nasilju nad ženama koga nema i nikada niko nije video, niti ima svedoka, niti ima bilo kakvog dokaza da su Dveri učestvovali u bilo kakvom incidentu ikada za 18 godina Dveri. A kamoli da su nekog prebili? A kamoli da su prebili ženu? I svi znaju u Srbiji da to ne postoji, da se to nikada nije desilo, da nema nikakvog dokaza za to. Ali oni nastavljaju svoje monstruozne laži zato što vladaju medijima u Srbiji i što misle da mogu da nametnu svoju laž čitavoj javnosti. Zašto se Maja Gojković toliko uznemirila? Morate to da razumete. Zato što je juče medijski mrak probijen. Zato što su Dveri prvi put u istoriji izašli na 4 naslovne strane dnevnih novina u Srbiji. Zato što je klip o onome što se zaista desilo u njenom kabinetu objavljen na svim najuticajnijim portalima. I odjednom čula se druga strana, videla se prava istina, srušila se ona gluma, ona loša gluma Maje Gojković od juče ovde i ona danas je u problemu, ona danas mora smišljati nove laži, ona mora da ide dalje jer jednostavno njihov medijski parlamentarni mrak se raspada. I to je naš cilj i mi od toga nećemo odustati. Mi ćemo se izboriti za medijsku i parlamentarnu slobodu u Srbiji. Tako je. Tako je, u trenutku dok mi izlazimo iz njenog kabineta, ona dotrčava sa svog mesta na kome sedela i fizički nasrće na narodnog poslanika Mariju Janjušević i gurja je iz parlamenta. Iako mi izlazimo, i nemamo nikakvu drugu ideju, sem da postavimo pitanje zašto sam isključen. I znate šta je ovde fenomen? Ja stvarno vas novinare nekad ne mogu da razumem. Znači, niko od vas nije postavio pitanje zašto su dva šefa opozicije, dva šefa dve opozicione poslaničke grupe isključena iz Narodne skupštine. I nikome ne pada na pamet da postavi to jednostavno pitanje. Nego postavljate pitanje u vezi sa jednim moralnim monstrumom i patološkim lažovom koji ovde dalje širi svoju lošu glumu. Ja, ljudi, ne mogu više da pristanem na tu vrstu političkog ludila i te političke korektnosti u kojoj mi danas živimo. Da se niko u Srbiji ne pita zašto su dva šefa poslaničkih grupa opozicije izbačena iz parlamenta na 20 dana i još dva narodna poslanika Dveri, ukupno 4 opoziciona narodna poslanika. To nije tema nijedne političke emisije u Srbiji. To nije tema nijedne novine u Srbiji. O čemu vi pišete, čime se vi bavite, o čemu vi izveštavate ako to nije tema? Ja treba sve da nas isključe. Ja treba da nas pobiju ovde u Narodnoj skupštini da biste vi javili o tome da vlast nešto radi ovde. Ovo je skandal. Dakle, šta mi da uradimo? Evo, vi nam recite šta mi da uradimo? Da nas biju, da nas maltretiraju, da nas isključuju, da nas ponižavaju, da nas gaze. A da mi ćutimo i da trpimo? Pa to nećete doživjeti od narodnih poslanika Dveri. Znači, mi se njih ne plašimo. To morate da razumete. Mi se ne plašimo Srpske napredne stranke. Mnogi građani Srbije se plaše Aleksandra Vučića. Dveri se ne plaše. Dveri se suprotstavljaju, Dveri pokazuju zube i to je taj problem. Nemaju rešenje, ne znaju šta da rade s Dverima. Taman nas zaustave na jednoj strani, mi izbijemo na drugoj strani.
Ovde nas isključe, mi se ovde pojavimo. Nemaju rešenje za Dveri, nisu navikli na ovako ozbiljnog opozicionog protivnika. I ja ne mogu da razumem ostale kolege iz opozicije. Šta oni čekaju? Da ih sve isključe. Da ih sve svakodnevno ponižavaju, gaze i maltretiraju. To jednostavno nije rešenje. Ja mislim da je vreme za ozbiljnu pobunu, za ozbiljan ustanak protiv ove vlasti, za ozbiljan otpor, za sve vidove van parlamentarne borbe, za sve vidove gerilijske parlamentarne borbe, jer je prosto ovo jedan diktatorski režim koji misli da može da vlada medijskim i parlamentarnim mrakom. Mi iz Dveri kažemo ne može. Znači, ne možete zaustaviti slobodu misli i slobodu govora u Srbiji, ne možete ugušiti glas opozicije, dok god Dveri postoje, imaćete problem, nećete uspeti da zavladate jednom diktaturom koju mislite da možete da sprovodite u Srbiji. Izvolite ako ima još vaših pitanja. Ja ću naravno dati reč kolegama narodnim poslanicima da oni odgovore na to pitanje, jer nisu dobili reč u plenumu. Bilo bi korisno da i to primetite kada postavite jedno takvo pitanje. Veoma je važno da primetite koji su uslovi u kojima radi opozicija u Narodnoj skupštini i kako ne možemo da dobijemo reč dok Maja Gojković dobija 77 puta mogućnost da priča šta hoće o Dverima, a da mi ne možemo da joj odgovorimo. Vi morate da imate u vidu jednu simpatičnu činjenicu da u ovom trenutku mi formalno ne možemo da odgovorimo uopšte, jer su nam isključeni i šef i zamenik šefa poslaničke grupe. Znači oni sad mogu beskrajno da vređaju Dveri. I niko nema pravo da odgovori. Jer oni koji imaju pravo da odgovore i da repliciraju su isključeni. Dakle, to vam je slika parlamenta. O tome malo obavestite javnost. A naravno da će kolege narodni poslanici reći svoje šta misle, ali ja vam kažem ono što je ovde poenta. Da li ste se vi pitali poslanike vlasti da se ograde od gađanja kamenicama i bakljama kojima je pogođena narodni poslanik Marija Janjušević na Kosovu i Metohiji? Da li vam je palo na pamet da recimo pitate Maju Gojković da li je stala u zaštitu narodnog poslanika koji je pogođen kamenom i bakljama u Kosovskoj Mitrovici od strane Srpske napredne stranke i njenih batinaša na severu Kosova i Metohije? Da li se bilo koje novinarsko udruženje, da li se bilo koja javnost uznemirila zato što je jedan narodni poslanik Dveri pogođen kamenicama, bakljama i mogao da je bio mu ugrožen život, kao i ko vašim kolegama, novinarima koji su bili na našoj konferenciji za medije ispred spaljenih prostorija Narodnog pokreta otadžbine na Kosovu i Metohiji. Pa niste ni za vaše kolege novinare podigli glas, koji su isto tako pogođeni kamenicama i bakljama i da kažete, izvinite, ko je ovo uradio? Pa to je problem, licemer je novinara i medija u Srbiji koji jednostavno ćute dok ih naprednjaci gaze. Vas konkretno na RTS-u. Aleksandar Vučić dođe i ponižava vas u vašem studiju. Gazi vaše novinare. Vređa voditeljke programa u kojima gostuje. I vi ćutite. I vi trpite to. To je problem. Dok se ne pobunite, dok mu ne kažete, dečko, to više ne možeš da radiš. Ti nemaš pravo da me ponižavaš. Ja sam voditelj RTS-a. Ja tebi postavljam pitanja. Ne ti meni. Vi ćete trpeti to poniženje. E, mi nismo spremni na to. Mi ne dozvoljavamo da nas neko ponižava i gazi. Zato imaju problem sa nama. A vas će nastaviti da ponižavaju i vređaju dok im to dozvoljavate. Kolege, narodni poslanici. Hvala, evo ja ću pokušati da vam odgovorim na to pitanje, jer ja sam narodni poslanik posle čije je diskusije neposredno koleginica narodna poslanica Maja Gojković krenula u svoju priču. Novinarstvo i vaš posao zahteva objektivnost. Objektivnost opet podrazumeva da čujete jednu i drugu stranu priče. Poslovnik o radu Narodne skupštine, član 104, kaže da ukoliko se spomene u negativnom kontekstu poslanička grupa, u ime poslaničke grupe može da odgovori šef poslaničke grupe. Srpski pokret Dveri trenutno u parlamentu niti ima šefa poslaničke grupe, niti ima zamenika šefa poslaničke grupe, što znači da su oba dvojica isključena i svako vređanje koje dolazi od strane vlasti može da ostane bez odgovora. Interesantno je da ovog puta, posle izlaganja koleginice Gojković, predsedavajući u tom momentu potpredsednik Skupštine gospodin Arsić mi je dao
ne repliku, nego povredu poslovnika na koju sam ja ukazao, dakle, gde smo neposredno čuli da smo i fašisti, i lažni patrioti, i oni koji napadaju žene, i oni koji su lažni vernici, i to je nešto što za ovih godinu i po dana u mom parlamentarnom radu sam čuo od predstavnika vlasti jedno stotine puta. Stenogrami postoje i bilo bi vrlo interesantno da ih pogledate brižljivo i da vidite kada su i da li su predstavnici poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri ikoga uvredili. Dakle, s jedne strane je to moguće, s druge strane nije moguće, a dovedeni smo u situaciju da ne možemo da odgovorimo. Da li ćemo se ograditi od nasilja na ženama? Znate, vrlo je interesantna priča da svi mi koji smo poslanici Srpskog pokreta Dveri, koji sada ovde stojimo pred vama i s vama govorimo, smo nečiji i sinovi, nečiji i roditelji, imamo svoje porodice. I niko od nas u našem životnom dobu, koji, Bogu hvala, nije kratak, a nadam se da će biti još duži, ja imam 50 godina, nema nikakvu mrlju tog tipa. A jedna medijska slika u državi Srbije je napravljena u tom smislu da danas svako za svakog može sve da kaže. Ja evo pozivam, neka mi se kaže, ja sam ustao u ostalom posle toga i rekao sam javno i glasno svim kolegama iz Srpske napredne stranke da nema razloga, jer je upravo to rekla gospođa Gojković, da ona ima strah da izađe u skupštinske prostorije. Dakle, niko nema razloga od mene da se plaši, jer nikada i nikada nisam, niti ću ikada, ma koji vid nasilja, bilo prema kome, podržati. Dakle, da li je to još jedna želja vlasti, da sad za Boga mi koji smo tu treba da se ogradimo od nečega što nije bilo? Ovo je ozbiljna kuća, najveći zakonodavni dom i jedini zakonodavni dom ove države. Nemojte da pretpostavljamo da vi mislite da smo mi naivni ili da mi mislimo da ste vi naivni, da to nema negde zabeleženo. Ako ima zabeleženo, evo neka izađu, neka pokažu taj vid nasilja koje su predstavnici Srpskog pokreta Dveri, koji su juče bili u kancelariji kod gospođe Gojković, izveli, pokazali, prikazali. Ako ga nema, čemu ta priča? Da li treba u zemlji ovoj Srbiji da se baci neka anatema na nekog? Za Boga, sada smo mi sileđije. Pa da li znate, ako ne verujete meni, pitajte obezbeđenje koje radi u ovoj skupštini. Šta se zaista desilo u noći izbora u RIK-u? Ko je koga udarao? Pa to je videlo 10 pripadnika obezbeđenja koji dan danas radi u skupštini i koji mi to kažu. Pa molim vas, nemojmo da nasjedamo na te priče. I sada treba da se ogradimo. Naravno da se ograđujemo svakog vida nasilja nad ženama. Ja ponavljam, i mi smo sinovi, i mi smo bračni roditelji, i mi smo supruzi, i bračni partneri. O čemu se ovde radi? Znate, i mi treba da se vratimo u svoju sredinu. Ja nemam problem, ja sam to juče rekao na izjavu koleginice iz Srpske napredne stranke, da se ona ponosno šeta skupštinom jer je pripadnik Srpske napredne stranke. Da, ja se ponosno šetam skupštinom jer sam pripadnik Srpskog pokreta Dveri. I šta je sad tu sporno? Meni je lično na jednom plenumu skupštinskom oduzeto pravo da ćutim. Kada sam ćutnjom hteo da pokažem bojkot prema onome što se pravi u ovoj skupštini. Danas se savjetuje ministarstvu da ne uzima u razmatranje, inače jako ozbiljne amandmane Srpskog pokreta Dveri, jer to predlažu sileđije. Dakle, sada mi se uzima i pravo da pričam, ne da mi se da ćutim, ne da mi se da govorim. Pa šta ja treba da budem? Da budem i kebana. I kebane su na drugom mestu. Ja sam čovek koji ima poprilično dobar broj godina, koji radim privatan posao, takođe dugi niz godina, iza koga se zna i ko je i šta je i odakle je. Niti ću se nekada nečega stiditi što sam u životu radio, niti sam ikada ikoga pozvao na bilo koji vid nasilja, niti ma koji vid nasilja podržavam. Ali ako se od mene traži da budem ono što nisam, da bi se na taj način nekome upodobio, znate, mi u Kraljevu kažemo da jednostavno nema filmske trake za taj film, pa se film neće ni snimiti. Vi možete slobodno da me pitate, ja shvatam, imamo mi sreću u gradu Kraljevu, jer sam ja i šef odborničke grupe u Skupštini, mi imamo tamo
i slobodne medije. Imamo medije koji mogu da prenesu ovo što se kaže. Znaš šta je jučerašnja priča izgledala? Jedna strana se pušta da govori i pušta se film bez tona. Nemojmo to zvati objektivnim izveštavanjem. Potpuno shvatam vašu poziciju. Nemam ja nikakve iluzije, opet, vezano za one godine. Ali ajde da potrudimo se da nešto što treba da bude najviši dom ove države, a što se, ne možemo reći, delanjem i delovanjem Srpskog pokreta Dveri, srozava na nivo koji nije u nivou zemlje, nego i ispod nivoa zemlje. Ajmo da vratimo dostojanstvo i da to da funkcioniše na način na koji treba da funkcioniše. Ako imate pitanja, evo ja sam i dalje spreman da vam odgovaram. Kolega Radovići, samo još kratko. Hvala vam na posljednjom pitanju u vezi ograđivanja od nasilja. Jedine nasilje od kojeg ja mogu da se ogradim, dakle, to je nasilje koje se vrši nad nama od strane pripadnika SNS-a, mislim tu na predsjednike i određene podpredsjednike, dakle, Narodne skupštine, koji su izvršili svojevrsno pravno nasilje zloupotrebom poslovnika. Takođe se mogu ograditi od nasilja koje je počinjeno od vašim kolegama novinarima koji su davljeni, dakle hvatani i davljeni. Imamo fotografije, imamo snimke kada je bila inauguracija, dakle, Aleksandra Vučića. Čuli ste od našeg predsjednika, gospodina Boška Obradovića, kako je nasilje počinjeno od nama za vreme našeg boravka u Kosovskoj Mitrovici. Ja sam tu bio prisutan, u dva navrata smo kamenovani. Da, to je tačno. Gde su tada bili da pomenu nekako nasilje? Dakle, ovde je reč o jednoj klasičnoj zameni teza. Inače, što to više i češće budu ponavljali, otvaraće oči sve većem i većem broju ljudi, dakle. Oni imaju trenutnu mogućnost, nalaze se na čelu određenih institucija, kontrolišu medije i rade to što rade. Ono što bih ja voleo da čujem, dakle, i da primetim, to je da, i opet podcrtavam, gospodin Obradović je to rekao, što mi iz dana u dan suočavamo aktuelnu vlast sa određenim kriminalnim radnjama u kojima učestvuju pojedini njihovi pripadnici, dakle, počinju da se pojavljuju, jel, kako to oni kažu, određene scene nasilja, modrice i tako dalje i tako dalje. To je sve što ja mogu za sada da primetim. Voleo bih da se oni ograde i da nam vrlo jasno odgovore na poslanička pitanja koja smo mi postavili i Aleksandru Vučiću i predsednici naše skupštine i određenim njihovim ministrima, na koje još uvek nismo dobili odgovor. Kao što nismo dobili odgovor ni za Savamalu i ni iz drugih kriminalnih radnji. Dakle, čekamo njihove odgovore. Pošto njihovih odgovora nema, ja mogu očekivati da će oni pokušavati, dakle, i u buduće da izmišljaju određene stvari kao što to intenzivno čine zadnjih par dana. Hvala vam. I samo još jedna rečenica za kraj, dakle, veoma važna. Pravi nosioci nasilja u Srbiji su upravo iz redova Srpske napredne stranke. Od onih batinaša koji su učestvovali na svim lokalnim izborima prebijajući predstavnike opozicije, preko gradonačelnika iz redova Srpske napredne stranke, a slučaj imate i u Subotici i u Kostolcu, gde zapravo gradonačelnici koji pripadaju Srpskoj napredne stranci prebijaju građane tih gradova i opština, pa do prebijanja vaših kolega novinara na dan predsjedničke zakletve Aleksandra Vučića i svega onoga što se dešava na severu Kosova i Metohije, gde vlada jedna bukvalno mafija i vrši teror nad građanima Srbije koji žive na severu Kosova i Metohije, vi imate sliku jedne kriminalizovane polumafijaške vlasti i to je jedino pravo nasilje koje mi imamo u Srbiji i mi ne pristajemo na bilo kakvu obrtanje teze. Znači, nećemo mi postati nasilnici zato što oni ne znaju kako da predstave drugačije Dveri. Znači, mi ne pristajemo na njihove medijske igre i spinove. Mi radimo svoj posao, borimo se kao opozicija da istina ugleda svetlost dana i oni nas u tome jednostavno ne mogu zaustaviti. Ako ima još vaših pitanja? Ako ne, hvala puno svima.